Dokle se stiglo u reformi javne uprave? Šta kažu naši, a šta podaci Evropske komisije? Da li je Srbija spremna da konačno pobedi svoj mentalitet i da li navike koje nas vuku unazad konačno mogu biti savladane? Kada će doći vreme da na najodgovornijim funkcijama upravi prednost dobije struka u odnosu na politiku? Gost večerašnjeg preseka je ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu Branko Ružić. Gledajte presek večeras od 20 sati i 15 minuta na televiziji Most.